Mira Alečković, najlepša reč. Od toliko lepih, najlepših reči, da se ispriča 101 bajka, ni jedna nije toliko lepa, toliko nežna kao reč majka. Njene me ruke najlepše grle i brižno nadamnom uvek strepe, zovnem li samo meni hrle, mamine ruke meke i lepe. Mamine ruke mi kosu spliću, njina me ljubav na put sprema, kada porastem kao mama biću, niko kao ona lepe ruke nema. Mamine oči me uvek prate, te oči dobre nadamnom bdiju, kad odu jedva čekam da se vrate, one za mene uvek osmeh kriju. Kao u bajci koja se voli, sneg se detinjstva meka za srebri, kad mene boli i nju zaboli, i zato hvala, majko, tebi. Zato od toliko najlepših reči, da se ispriča 101 bajka, jedna je od svih za mene lepša, jedna je od njih samo reč majka.